Htio sam samo da vam kažem da slike za venčanje, znate, uploadova sam sve na cloud i tamo možete, mislim, samo download. Sviđam se. Ne poznavalje ni jedne reči. Ništa, ništa. Tebi u avijaju ne daju ispod litre tečnosti unijeti gore u opt. Ti ne mož... Ne, znaš šta? Kada sam počinjao da radim u Tiskom cvetu, kada sam bio... Dobro. Nisam bio svršeni školarac. Čitav život sam radio. Dobro. Čitav život sam radio. Interesno. Pa ti si imao sreće da cijeli život si osrećao sada. Ja imam sreće, pa više onaj ker pored kante, lutalice ima sreće od mene. Pa nemoj sreć više, majke, ti mile, gdje živiš? Pa gdje, ja ste bio kod mene kući? Svo već kod sreće, jes bio kod mene kući. Pa nemoj sreć više, bož, pa jebot, pa ste bio kod mene u kući. Pa jes... Pa dođi prespava jednom samo jebote, sud samo prespavaj da vidiš. Jako, suprotno, skroz. Pa dođi kod mene samo jednu noć prespavaj. Jebote, večer Boro kaže, bar vam je toplo. Pa kako te nije sramota, Boro, predsjednik si kućnog savjeta. Baro vam je. Još sam ja gledao da je toplo, ne bi ja nikad iz parčića otišao. Da je samo to bilo. Sam ja gledao da je samo toplo. Šta ćeš. Eno ga u mošarinu čepima. Salina ima. Ima tamo čep. Ima, prečnika 27 metara. Kameni čep ispaljen u mošarinu leži. Do mošarina ga ispalio. Da. Nastavak spomenika. Da, da, da. Piše nastavak spomenika, nekad je stajalo. Nastavak spomenika, strelica i u mošorin. Da vidiš šta je Meštrović uradio. Putokaz je. Izvolite ovuda. Da li ovako, ovu facu ima sreće čovjek koji je plakao iz nekog razroda jer je srećan na terasi do pet ujutru, jel tako izgleda? Čekaj, Đorđe. Vikendica planina, vikendica barvuština, ona salašt, pičke materne. Ja znam se treba. Barvuština, salaš. Spajalice, si izbrojio? Jesam, 996. Mm-hmm. Heft patrone? Što nema li ničeg, nijedne teme? Samo da se da prođe dan. Da. Ništa. Ne, pokušat ću nešto, ali ne obećavam ništa. A, dobro. Svako ima sudnji dan. Nemojte da ja vam šem sinu. Izvini. Što se prelazi odmah na kraj?